Tako se Šaki pohvalio nekome da imate intimne odnose sa ciničnim osmehom, a tebe laže. Ja, to smo gledali neki klip. Ne mora da znači da se gledali. Pustili su nam neki klip. Pa neki, da. Gde to nema veze s vezom, opet kažem, opet stojim iza toga i to je to. Eto. Pa šta ako se kažu gledalci nekome pohvalio? Ne ložim se na ta pitanja, apsolutno. Nema, da ima razloga, tripovala bi se. Čekajte, ljudi! A pošto nema razloga, apsolutno me ne zanima ništa tog tipa, apsolutno. Jel imate seks? Ne. Uopšte? Ne. Uopšte, mislim da. Dobro, evo smije si. Da, uopšte, da. Uopšte, da. Ni sa strane, ništa. Ovo je stvarno... Ma ništa! Dobar klip. Pa okej, ali dobro, kada ste pod jorganom, to tako deluje. Pa znam. I zato... Mrda se tela. Okej, ta pitanja, sve kapiram, sve to što on rekao... To si ti dozvolila. To i meni bilo čudno. Pa ja sam, pa sad evo odgovaram u slavu sa tim. Onaj klip jeste bio čudan, apsolutno svako može da kaže šta god želi, ali to nema šanse da je pričao ništa po tom pitanju. Okej, šta jesi pričao nekom? Nisam pričao nikom, ja sam rekao ovaj... Šta sam rekao, to je to. Evo i da. Pa nije, nema... Da čuva i Tanja Savić. Nije, stvarno, pa rekao sam šta sam rekao, može ljudima da deluje to. Ne razumijem te. Milana. Šta treba da promjeri više? Fizički izgled. Ne, rekao sam, šta sam rekao? Lični opis. Lični opis, da. O, znaš, najveći problem je kad u sebi ne vidiš nikakav problem. Ne, tam mam posao, pa vidim ja. Ne, ali si rekao, ali šta da promenim? Ne, ja stvarno menjam sve što mogu, to sam rekao, šta još? To je top. Nije, stvarno menjam sve što mogu. Javi se za doktorku, imam jednu, išao sam kod nje. Kad izađeš. A neće nikom dati. E, može. I samo telefonom pričati. Odlično, može. Ne, stvarno, ovo... Tiše, ljudi, šalim se. Menjam sve što mogu da menjam, ali što se toga tiče... Znači, sigurno nisi nikom pričao. Pa nemoj se u četvrtak da bude opet. Pa pustite šta, ako ima, pustite. Jer bio seks, ti kažeš, pa nije. Pa dobro, nasmejam se, ono, ne znam šta da kažem. Dobro, pa da, smiješna je tema. Ako to deluje, ne, ako to deluje, da sam rekao, ja da sam rekao nekom, rekao bi Jovani, rekao bi Marku, baš bi rekao, rekao. Znači, ona bi prva znala, sedi do mene, mislim, Jovana, ono, sve zna u mom životu, tako da... Stvarno bih rekao, može to da deluje tako, okej, Miće, kako je rekao, ono da se ne vraćam na to ko se pokrije preko glave, može da deluje, mogu ljudi da misle, eto. Okej, Marko, šta ti kažeš za temu seksa tuđeg, svoj nemaš ovde? Pa šta ću, siroma. Tiše. Vidi da ti kažem jednu stvar, ja svoj... U čemu se radi ovde? Pa, evo, vidi, oni se smeju, ma sve je jasno, Milane, kao dan, da li su imali ili nisu. Moguće da si to dopustila? Da stvarno misli, stvarno imala seks. Jesi imala seks? Jo, Milane, bila bih najsreća, videli bi Mijonu u punom sjaju ovde, čoveče. Opa, pun sjaju, ko znaš da je? Ne, ne, ovako mene, bila bih srećna, nasmejana, letala bih po imanju, ne bih bila bez veze. Šta radi orgazam? Lepo se odrazila. Ovako sam. Odrazam. Odrazam. Tako da. Kako ljudi misle, ja non stop odabranim, ono ovde sama više. Pirazbrenim nego bilo kočo. Ona laže zbog njenih, vrte se u krug, evo više ni tako žustro ne brani od kad sam ja. Ja ovde ne treba da komentarišim, ja kako kažem nešto oni promene. Da, poz. Onda kad sam rekao, pozvalo baš, ovaj... Ovdje kad sam rekao da normalno je da joj ne veruje kad onako žustro brani da nisu imali seks, a imali su ga, kako da joj veruje, moje mišljenje, da. Da ti je Ša rekao, okej. Ne, moje mišljenje, moje mišljenje i ono što se meni učinilo u odabranima. Pre nove godine. Da, i taj dan, pred dolazak mami i tate. Jo, da li su gledali, pa su došli onako naoštreni. Možda i nisu, nemam pojma. Nije, vrlo su suptilni. 18 sati. Zaboravili za 18 sati šta je radila. Puno dvorište, bilo roditelj. Slučujem se njihov život, a ne nje. Pripoli bilo za roditelj. Pa kad su luti. Da. Ovaj, pa dolazi. Tako da, ne znam, mislim, oni se sad smeju, jasno je kao dan. Ovaj, meni je sve jasno kao dan. Okej, ona neće. Ali ako je ona s tog stava da drži dostojanstvo, da ne bi nikad priredila roditelja.
Pa ima i dostojanstvenih, pa se jebu ovdje. Milane, mislim... Šta je to, oni drugi su u vezi. Ali kakve veze to ima s dostojanstvom? Oni imaju normalno odnose, oni imaju normalno odnose. Nisi rekla, ja nisam došla na Pink da se ija. Milane, ja nemam ništa protiv parova koji to rade najnormalniji. Mislim, ono, da nije nešto, rekla sam degutantno. Ja nemam ništa protiv, slobodno. On ima samo protiv Stanislava i Maja. I protiv ovih što to malo drugačije rade. Mene boli uvo, samo kažem se, meni to ne sviđa da vidim i da budem tu pored, kao što sam bili odabranima. Tiše, ljudi! U nekim situacijama. Ima protiv ovih koji to drugačije rade, to je bivši dečko. Ja ne mogu. Ne, bili smo odabranima. Bila sam... Pusti me u pičku. Kad su bili dotični neki, i baš mi je bilo ono neprijatno. Je skakala? Bilo me sramota da što spavam tu pored. A bi napolju ti to dopustila? Šta? Takav seks. Ma, napolju možda rekao šta hoće, to mene zanima. Okej. Pitanje za Janjuša. Janjuše, da li je ljubav između tebe i Aneli posle onakvih uvreda